Posle ima ljudi, Merle, ovde ljudi, sutra, odnosno u subotu, radim fashion show po prvi put u mom životu. Nikad to nisam radio do sad. Radit ćemo ga na live-u, ljudi, znači streamovat ću. Stream će početi u 16:00, budite svi tamo. Pobednik dobija da bira iz item shopa šta god hoće, za 1200 V-Bucksa. Radit ćemo tri ta fashion show-a, znači 3 puta 1200, znači 3600 V-Bucksa ću ukupno da potrošim. Ukupno da giftam. Ako bude bilo dobro, to ćemo da radimo i sledeće nedelje i one tamo. Sve zavisi od vas, ljudi. Budite svi tamo. Tako da ništa, ljudi, uživajte u videu i ne zaboravite sad smrlim da sam sa mojim šopu. Ćao! E! Čekaj, Mrle! Alo! E, alo, šta radiš? Naš cilj u ovom gameu... Preživljavanje. Ne. Je da vinamo. Nije preživljavanje. Ovo nije Minecraft. Ovo je Fortnite. To ide ga... Idemo u ovaj Tilted Overs. Mrle, meni je utrnulo desno rame, brate, zbog ovog. Meni je utrnulo dupe koliko sedim za ovaj kompjuter. Ja te da čekam... O, znao sam ga! Dođi brz, brz! Što mišli, ali možemo da vinamo? Pa ako se potrudimo, ja i ti možemo. Idemo u Shift Shaft. Verovatno ćemo da izginemo tamo. Pripremi se, naoružaj se. Moramo da smo naoruženi ko Rambo. Nemo od Ramba ništa bre, taj nije jeo supe 12 dana. A gde će u divljini da jede supe, mislim? On jede bre pečene gliste. Pečene gliste! Pa brate, uzmaš... Kuvane gliste, ej, kuvane gliste s makaronima. Ajde, dođe ovom. Evo, ću ja to da vozim, nije fair. Pusti, ti ne znaš što da voziš, to je jako opasno u mašini. Halo, ako ja ne znam da vozim, brate, onda ko znam? Ja kažem da ne znaš, zato što ja znam. A znaj, bre, možda. Pa gledaj sad ovo. Čekaj, stani. Pa dobro voziš, ej. Jel ti vežbu? Oj, je. Čekaj, stani, bem ti pilav. Ajde. Ajde. Jebaćete. Ima ti guran tu gumu u bunje. Ne, udario sam u žbunje. Ne, malo da zabacim bombice tamo da... Da zabacim bombice. Ma šta radiš, ej? Znam, sad. To. A dobro, nije nešto, ja sam bolji skup. Pa vidi ga, demo, pilav, šta radiš, slomit ću, vrati, skrivit ću se. Pazi. Stani ovdje. Ne. Dođi vam. 78. 103, 103, vaj. Bravo, doktore. Ubij ga, trstaj ga. Odmah. Ne mogu se, promašio sam ga. Ne, dobio sam ga. Tiši me. Čekaj, dođi do mene. Gotov sam. Ne. Gotov sam, majmune. Pa izlazi iz zone, šta tu radiš? Pa ukradem bakar, ajde, baci me, brzo. Ne, gledaj ovo, kakav je ovo snajper, ej? Ne znam. What the fuck? E, ček, što si ti onog kakašija vratio? Refundo? Da. Ne sviđa mi se skin. Ne sviđa mi se kako se radi. A što si ga kupio? Žurio si. E, viš kako se igra Fortnite, gledaj ovo. Kempara. Kempara, brate. Ovako se vina u Fortnite, ali zato ništa ne vidiš. To mi piše baiting, to B. 90! To mi piše bait, dobro bre, čuti. Piše mi baiting, pusti sad to! B, reboted. Gledaj, ovdje zalepio. Joj, jedan. Uzmi da. Ja sam gotov. Ne! Lažeš! Majki mi. Ma pusti što je to. Dobro, su ga. Šta jedeš bre to? Uuu, pohovanu papriku. Ujebo se. Pazi, tu je nik. Ajde ga jeb. Nako sam ga! Ne, jebem te usta, vidi ga što stavlja. Beži! Ne, umreću. Pa jepa si. Umro si! Pa jebu, te sirom. Ne! Eto ti ga, zašto pališ kuću? Brate, ja volim da palim stvari, kao mali sam jako palio stvari. Čekaj, ima još pomalo paprike. Treće bre. Evo, još paprike sam donio. Majč. Imam sve ganove. Čujem nekog. E, dođe na meni je lik. To dobio sam ga! A ti si ga ubio? Ne, ubio me Naruto. Ma gdje je? Tu je, eto ga, sakriva se iza. Ne. Iza te, tu. Pukni ga. Tu, tamo. Bravo, care! GG's! Pa
ali je proklizao ko ja njegovu kebu. Bandagu. A? Znam je bandaga. Banana? Bandage! Moramo da ih ubijemo, dole su. Popušit ćemo banana, druže. Uštekali su se. A čuti, oni će nam da popuše nam banana. Ne, promašio se ga, samo kad... O, 90! Loku sam ga! Tamo je, pucaj ga! 86! Dobio sam ga! Ukrati mi kim pederu, ali dobro, spasit ću me. Glavo, udarit ću auto drvo, glavo. Vidi ga. Glavo. Ne bre! Pusti. Da, brate, ovo mi drvo možda... Ne, buraz, ovo možda te ubije jebota, ti to nisi znao. Ne mogu da verujem! Šokirani smiley! Stani, gdje su likovi? Opa, ne pucaj. Evo čije ovo? Je! Pa ne, ma ne bi bio mrle da ne zapali taj kanister, jeboga ja. Gdje ste ribice, ispali vam slinice. Šta je ovo bilo? Ispali vam slinice. Kako njima mogu da se vide slinice kad su njihove sline non stop mokre? Mislim njihova nozdrava. Ne konta. Pa brate, ode na kopnu i osuše ih, brate. A ti lupuš, gledaj i brod sam uništio. Prati me malo. Uzmi oni big shield, brzo. Ovo je bojno polje. Neko je rifta. Pucaj gore. 21, sam pucaj. 21. Ne, dead sam, neko me iz preto baš. Sa svih strana, ne. Drži Marko. Ma bam, ti pilav, dobro, ej. Ej, pa šta radite, pa kola ta kuće, pa čitajte bom, to mi pičkali vam materina. Otkinuli su nas, ej. Ne. Pa nemam da postavim. Ne, lažeš. Ej, idem u Shift Shaft, tamo idu svetovi, pošto smo mi svetine. Mi smo sveti. Mi nismo sveti, brate. Sveti Marko. A da, Vidocki, tako se naš prezivao. Vidocki? Ko Vidocki, ja? A ti znaš kako se prezivam? Znam, Vidicki. Ajk, nije, na V jes, ali Vidicki, V to što, brate. Nema vez, pogodio sam 10%. V, I, D, ajde. Vidoviti. Ne. Zoveš se tako se prezivao. Vidoviti, Marko Vidoviti, brate. Da. Videnović. Ojde bre. A? Videnović. E, jeste, e, brate. Viš da sam? E, ne. Gde je ovaj narod? Ovdje niko nije landovo. Na ono Roblox, ono kad umreš, znaš? Ne, stani. To mogu da iskoristim za video, je. To je baš dobro. Najdje. Pa djeće! Vidi ga šta radi. Nema nikog ne čoveč. Ajde bre, guraj taj kamion, šta se bre kliberiš, vidi ga. Vidi ga šta radi. Čekaj, evo ga. Pa šta radi? Pa idem napred nazad, zaglavili smo se bili. Ne, idemo ovdje kone i crossroads. Pa gdje idemo, brate? Ne, idemo The Daily Budge. O jebote pilav, gdje idemo? Nini bita, tebe sve jedno gdje idemo. Slepa će ova neka, slep. Ne, ovo ti je mokrin. Dobre. Djavola. Opa. Ujebote grom. Slučajno. Lama, brzo dođi, udar je sa tim. Evo. Ne. Gdje sad ovo? Ne, promašio sam je, lažeš. Poput. Ne, pop. To. Šta radi ovaj? Brzo, ulazi. O, evo ga kod mene. Ulazi. Au. Au! Ne. E, bjela mi je išla mama. A je? Jebi ga, izvini. Pa reći da te ne tjera dok igraš Fortnite, čovječ. Noko sam jednog! Samo dancaj, budi toksik malo, ajde. Ček. Nema metkove! Neeeeee, gleda ovaj bot. Ja, vidi ga što dance. Vidi ga, ne znam šta će, gleda ovo. Ijaaa. Nema šanse da vidimo kad se glupiramo.
Te mama te zove, te ovo, te ovo, daj me. Što mre, samo me jednom zvala. Uuuu. Eto, to tako, tako treba. Ne možeš staviti, ne možeš staviti shield. Uuu, ovo je gotovo, karma. Ja sam da, uuuu. Ijaaa, tako mi treba. Jao, suce, ti jebe. Tako mi treba. Nako sam jednog, nako sam drugog, džiđiš! Bravo, doktore. Izviri, izviri, izvirnuli ti na prodavnici jednom na trafiću, onako. Ne! Video me u žbunju. Juju, ti si gotov. Baci me, baci me. Čuti! Iza tebe! Jao, jao, jao. E, imamo se sreće, znaš zašto? Što? Što? Niko nije landovao ovdje. Če vidimo, e pa botovi što tu je. You fuj! Šta? Koja faca? Stani. Oh my god, ovo je horror! Stani, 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 stani. Ili ima neko? Nema, nisam botovi. Čekaj, da se mi računamo kao botovi ili? Pa da, ali... Ovi fanovi tvoji sa YouTube-a... Čekle me! E. Ne mrdaj, mi se mrdaj. Gaj sad ovo, uvijek ću ga! To, nako sam ga! Koji sam ja geni, e? Kako si ga bio? Ubio ga, bacio bombu i zarobio ga u boks. Gde, gde? A, ne mogu, master. Dođi, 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 dođi. Eto. To. Vidi ga, još je on lik ovdje, da? To! I gledaj sad, šator. Imam 100 pinga, e. Op, rest, op. Puno mi se health. E, čekaj mene, e. To je to. To. Si nekad bio zrenjen? Ne, ne, živim 5 godina, nikad nisam bio zrenjen. Da mi si je. E, zonu, zonu, brzo, brzo. Stoni. Stoni. Požuri, požuri. Požuri. Što je to bilo? E, pa stavi i launchpad, ej. Pa čekaj da se popnemo gore, bre. Da bude ova visoka, kako zove. Frekvencija. Frekvencija. Foto signal. Vidi ga kako leti. Gledaj gdje su uštiko, ja nemam gdje reći. Gledaj što imam pečuške, čovječe. Gdje? Boš ima dosta. Jedi pečuške. E, pa kje se, jesi ti? Jedi pečuške, mrle. Što je to bilo? Što je to bilo taj zvuk, brate? Jedi pečuške, brale. Jedi pečuške. Uvestimo najavi, jedi pečurke, brale. E, beži, zona, zona, zona. Znate što mi radimo u gameu, samo bežimo od zone. I jedemo pečurke. Ne znam, brate, ja mogu da uveća. Pa to ti kažu. Ko 90. Jedi pečurke, brale. Što je to bilo? Ti ćeš umrti u zoni. Jao, ne laži! Neću, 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 čilaj, čilaj. Ozbiljno? Ili možda oču jebom, ajde, trče, plivaj, plivaj, druže. Neću, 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 ili možda oču. Jebate, šta je to? Gdje sam sam ja u zoni? Kako ćeš ti ići naslov, majke ti? Pa naslov vidjet ću, znaš. Jedemo pečurke, bežimo od zone. Šta je taj zvuk, vrate? Na men, na men, na men. Dobio sam ga, Ahmed. Ahmed, Mehmed. Mehmed. Mehmed, ove nije bata ima ništa. Ahmed, Mehmed, Mrle i Sveti Marko. Dobro. Dobro, što kažeš dobro? Jel imaš meca? Šta ti treba? Ne, jel tebi treba? Treba mi nešto. Koliko kamene imaš? 150. Vi hvala ti, brate. Sad imam 800. GG. Koliko? Ajde, aj sad će skrip kad budemo snimili. Uništavamo kao samo s autom, ne samo da uzimamo genove. Ganove, jaj ti. Genove. Na onom kako se zove, skvadu. Skvadu. Ovo meni prošlo pored glave. I meni je, veži. O, rokaj, rokaj sa svih strana, kao i prošli put. Dođe ovdje. Iza, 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 iza. Dvojica, dvojica. Dođi, dođi, bravo, bravo, bravo. Nisam ni jedno gubio, ali nema veze. To je to.
Ju. Gle, ja vidi kroz šator, ej! Saraš. Nema nas unutra! Nema nikog unutra! Ja gadam u šator! Gle, ovo je! Poslat ćeš mi, ubaci to video ili ćeš pasiti na... Samo kad izlazim vidi se, ček samo malo. A, ne vidim sad ništa. Moramo da vidimo ovaj game. Ajde, ajde, tari, tari, gas. Ne smije da nas trokne, ej. Ne, u zonu, gdje ćeš u zonu, čovječ? Fuck, ja sam dead. Sasuke dolazi! Nema shield, dobio sam Sasuke! Bravo! E, ostali smo dva na jedan, dva na jedan! Ozbiljno, čekaj da popijem. Au. Ne, beži! Gore, piramida! Ne! Jao. Nema veze. Šta nisi rekao da je gore, borec? Nemam ga jedan gen da vidim, nemam ga da verujem, ej. Nemam da umruš, ej. Neću, nemoj se. Dođi do mene, imaš ovdje... Kako sam ga? Izračunao sam, sve sam izračunao. IQ 200. Stani, stižem. Pao sam dole! Gled, dobio sam ga 100! A! Crouch, ali kidari, jene mrtve. Nije, pa čuo sam ih. 21, vajt! Brate. Tog moraš ubiti, ovaj koji je ostao živ. Gle se dao. I poslije me ljudi muđe ovdje. Dobio sam ga. Sa koliko godina si ti položio? Gle ovo, a? Si vidio? Gle sad. Gledaj. Ne, baš u drvo da udarimo je. Uje. Oh my god, šta se dešava? Ne, maca. Ne, ubio me! Jao, brate mi, jesi mi pokve karcu? Gledaj, zalepio mu za dupe! Uzi mi karticu, čoveče! Čuti, pa ne mogu! Pa karticu moju! Kliži! Ne! Ne vredi, ne vredi. Ne jebej, majmu. Ćao ljudi, ne zaboravite da koristite kod MRLE98 u item shopu. Pozdrav! Thank you.